To je možda moja najuspešnija godina do sad. Išao sam na mnoga takmičenja i osvajao sam mnoga mesta. I počastvovan sam time i nagrađen tom svetosavskom nagradom kojim sam dobio juče u pozorištu. Pa verovatno znate, to je geografija, naime imam bronzanu medalju i treće mesto sa Evropske olimpijade. Matematike imam prvo mesto na okružnom, iz fizike drugo mesto na okružnom, ali izdvojio bih geografiju. Ja se već neko vreme zanimam za geografiju, još od malih nogu moram da kažem, i to mi je kao neki hobi u životu. Sad, prošle godine sam bio prva godina srednje škole, profesorka je prepoznala u meni, videla moje interesovanje i talenat prema predmetu, pozvala me na takmičenja. S višeg nivoa smo išli sve na viši, viši, viši i stigli smo do evropskog